Nakon rezultata prvog upisnog kruga, kada je u pitanju ekonomska škola Pirot, možemo da kažemo da smo zadovoljni, ne i prezadovoljni. Nažalost, sve manje deci iz godine u godinu, više srednje škole u Pirotu nego osnovnih i tako dalje. Ali kažem da je neko ponudio ovu raspodelu prvog upisnog kruga, mi bi je obrnuški prihvatili. Ima slobodnih mesta, manje no prošle godine u našoj školi. Tako da kod turističkih tehničara od 30 učenika upisali smo 29, znači ima samo jedno slobodno mesto. Kod finansijsko-računovodstvenih tehničara ima 6 slobodnih mesta, od 30 upisali 24. Kod ekonomskih tehničara od 30 upisali 22, ima 8 slobodnih mesta. I kod kulinarskih tehničara je 12 slobodnih mesta. Ukupno smo upisali ove godine 93 učenika, što je 7-8 učenika više od prošle godine. Gledajući bodove, čini mi se da je kvalitet takođe malo bolji u odnosu na prošlu godinu, tako da generalno možemo da kažemo da smo zadovoljni ovim upisom. Čekamo sad drugi upisni krug, već su dolazili jutros neki učenici koji su upisali neke druge obrazovne profile u drugim školama, ali iz opravdanih zdravstvenih razloga ne mogu tamo da se upišu, pa su prikazali interesovanje za upis u našu školu. Tu će opet zdravstvena komisija da donese rešenje i da upisite preko toga. Još jedno, 93 upisane učenika, najviše slobodnih mesta kod kulinarskih tehničara, a najmanje kod turističkih tehničara. Kako stojimo sa drugim školama? Sa drugim školama, ja kao predsednik aktiva direktora, eto imam tu slobodu da kažem, neki presek za druge škole, čini mi se da, eto moj utisak, izvinjavam se ako grešim, da su sve škole zadovoljne upisom, što je interesantno i što se retko događa. Opet se vraćam na problem manjka dece, opet se vraćam na neizvestnost prošle i prethodnih godina oko upisa. Ove godine će u pirotskim srednjim školama biti prilično zadržana škola, naravno. Jedno odeljenje više upisano na prethodne godine, tako da presek je da je tehnička škola Pirot popunila sva mesta u prvom upisnom krugu, što je bila tradicija i prethodnih godina. Da u gimnaziji Pirot ima nešto slobodnih mesta, ali su to slobodne mesta u profilima odnosno s merovima gde je potrebno polaganje prijemnog ispita, dualno delenje na francuskom jeziku i za scenske umetnosti, tako da tu ne postoji mogućnost sada nakladnog upisa, ali sa mog stanovišta ja mislim da su i oni zadovoljni upisom, upisali su sva pet odeljenja, imaće dovoljno učenika, neće biti tehnoloških viškova, tako da su oni zadovoljni. Srednja stručna škola je tražila dva odeljenja i oba odeljenja su upisali. Tehničar za polimere imaju 21 učenika, čini mi se 30, što je zadovoljavajuće. Da podsjetim da je kvota 15 učenika, da sve preko 15 odeljenja postoji. I treći stepen imaju pedikir i frizer, čini mi se, koji su skoro sve popunili, možda ima par slobodnih mesta, tako da smatram da su i oni zadovoljni upisom. Lekarska škola Pirot je prošle godine upisala i jedno odeljenje. Ovog puta imaju treći stepen koji je skoro pa pun. To su pekar i mesar, čini mi se, treći stepen, to su upisali. I veterinarski tehničar imaju 13 učenika i moje mišljenje da će ministarstvo dozvoliti i to odeljenje. Tako da mislim da bi oni bili zadovoljni u odnosu na prošlu godinu, to je opet dva odeljenja i jedno odeljenje više. Tako da generalno, što se tiče škola srednjih u Pirotskoj opštini, čini mi se da bi trebalo svi da budemo zadovoljni, s obzirom na probleme, pre svega kvantitativne. Što se tiče okruga, i tu sam malo analizirao i gledao podatke, Babušnica je takođe bi trebalo da bude zadovoljna upisom, srednja škola u Babušnici, Bela Palanka takođe i čini mi se da postoji mali problem u Dimitrovgradu, da je tamo jedno deljenje skoro nesigurno i jedno sporno. Tako da, ne znam, bilo je puno ove godine novih profila u svim školama, što je vrlo interesantno i što je privuklo decu. I u lekarskoj školi, i kod nas, i u tehničkoj školi, srednja stručna škola takođe, gimnazija prošle godine imala nove profile, planiraju za narednu godinu nove profile. Tako da kažem, radili smo puno, i mi direktori, i svi naši aktivi, i svi naši kolektivi na promocijama škole, na dovođenju i uvođenju novih profila, i to je imalo efekata. I gledao, eto, ja sam malo studirao i neke druge gradove, praksa je da postoje problem u manjim gradovima, međutim, ovog puta sam gledao da postoje problemi i u nekim većim gradovima i većim od Pirota, što u stručnim školama, ekonomskim, eto to sam gledao, ili gimnazijama, tako da taj problem manjka dece bi se možda rešio kada bi ministarstvo donalo odluku, a u planu je da će biti nekada,
da broj učenika u odeljenju ne bude više 30, nego 24 ili 22.